Pominjali smo određene novine u ovoj školi, donacije Tigar Tiresa, pomenut ćemo ju i ovoga puta, ali bilo bi dobro da u toj priči negde pomenemo i kada će krenuti radovi, kada je sređivanje dvorišta škole u pitanju. Mi ove godine nemamo neku kapitalnu investiciju veliku, ali postoji to tekuće održavanje, zamena nameštaja i tako dalje. Pre neki dan je stigla donacija Tigar Tiresa, stigla je i naše škole, stigla je u sve druge pirotske škole i u Babušnicu. Mi smo tri kabineta sređivali, ti kabineti nisu rađeni, ja mislim, kad je škola napravljena, tako da je tu bilo komplet i krečenje i molera i zamena svetiljki, zamena ovih zavesa, odnosno venecijanera i tako dalje. Osim toga, naredne nedelje planiramo, znači u ponedeljak 20. je naša prva sedmica, odnosno nije prva nego pretposlednja za prošlu školsku godinu. Tako da ćemo, kad prođe ta sedmica, od utorka krenuti sa itaman do vikenda, do vašara, da sredimo ovaj prednji deo dvorišta, koje takođe nije nikad, da kažem, renovirano, koje je u dosta lošem stanju, beton se iskabao, pa ćemo da to presučemo novim slojem betona 10 cm sa mrežnom podlogom i tako dalje, ne razume se. I naravno da pršimo ove radove koje smo počeli unutar škole. Kako će biti realizovani ti radovi? Pretpostavljam da to mogu da urade jedan deo radnici škole, a drugi deo da unajmite neku firmu, ali tako to će sve preko opštine? To sve ide preko, znači radovi će biti finansirani sredstvima lokalne samouprave, znači iz budžeta grada, odnosno školskog budžeta. Biće angažovana neka firma, znači profesionalna koja će to da odradi. Naši domari i pomoćnici su tu da pomognu, da pripomognu. Šta ste da kažem, a što je možda bitno, da ćemo najvjerojatnije od 1. septembra da radimo od ujutru do uveče, zbog toga što će osnovna škola Sveti Sava da bude naš gost, odnosno njihovi đaci i nastavni kadar, što je vrlo drago, tako da ćemo biti puni od jeseni. To je to. Ovo će biti, da tako kažemo, i srednja i osnovna škola. Sticajem okolnosti da su u osnovnoj školi sveca veliki radovi i da deca ne mogu prosto da borave u tim prostorijama. I jednim delom će učenici biti smešteni u vašoj školi, drugim delom u tehničkoj školi, je li tako? Da. Jeste li vi spremni da primite naše najmlađe sugrađane? Baš juče kontaktirao direktora osnovne škole Sveti Sava, koji mi je rekao da se svakog trenutka, svakog dana očekuje početak tih radova. Tako da ćemo, u četvrtak imamo sastanak, svi direktori osnovnih i srednjih škola Pirotskog okruga, baš će biti tema i tehnološki viškovi i slobodna radna mesta, a mi ćemo imati taj bilateralni razgovor oko prijema njihovih učenika u našu školu. Kažem, nam je veliko zadovoljstvo što će ta deca biti kod nas. Biće sad dogovor, mlađi će verovatno biti kod nas, znači prvi do četvrti razred, a peti do osmi u susednoj tehničkoj školi. Tako da, još jednom kažem, nam je baš izuzetno drago i jedva čekamo da dođe kod nas u goste. I na kraju, kada pomenemo donaciju Tigar Tiresa, o kakvoj se donaciji radi, šta ste dobili negde od prilike vrednosti donacije, da li je u upotrebi materijal, hoće li to biti na uspod za učenje? Svi znamo koliko je Tigar Tires ozbiljna korporacija i sve rade planski i na vreme, tako da još početkom godine poslao svim školama upitnik da sve škole na nivou svojih aktiva, stručnih veća, vide i procene šta je to njima potrebno za ovo narednu školsku godinu. Mi smo procenili da imali smo jedan kabinet za hemiju, nekada je u našoj školi hemija bila sa laboratorijskim vežbama, pa su bili svi oni instrumenti, sudoper i tako dalje. Tako da, pošto toga više nema takvih časova kod nas i neće ih biti, taj kabinet je malo neprimeren za neku normalnu času za nastavu nekih drugih predmeta, pa smo taj kabinet iz osnova menjali, znači vadili te cevke, vodovke, ne znači šta je sve bilo, ne znam. I onda smo za donaciju se odlučili da to bude nameštaj za učionicu. Tako će to biti novi stolovi, stolice. I da taj kabinet bude, kažem, promenjen i dobije skroz neki drugačiji oblik, a primeren nastavi koji se tamo bude održavalo.